Ćao, друзья! Сегодня расскажу вам немного об особенностях сербской культуры, о которых вы меня часто спрашивали. Если вам это интересно и полезно, пожалуйста, поставьте лайки и подписывайтесь для того, чтобы получить больше такого контента. Я буду говорить на сербском медленно, a vi slušajte. Obraćanje na ti i vi. Kada koristimo koje obraćanje и kada прелазимо на ти. Было много вопросов о том, в каких случаях обращение на «вы» может звучать грубо, и наоборот, в каких случаях обращение на «ты» может звучать некультурно. Послушайте. Kada govorimo o nepoznatim ljudima na ulici, najčešće se na vi obraćamo starijim ljudima. Kada vidimo starijeg čoveka, mi se obraćamo njemu na vi iz poštovanja. Ukoliko su ti nepoznati ljudi mlađi od nas ili sličnih godina ili mladi, mi se njima obraćamo na ti. Veoma je čudno da persiramo jedni drugima ako smo istih godina i ako su te godine 20. ili 30. i ako je to neki kontekst na ulici, na primjer. Zbog toga često u prodavnici na kasi ili u nekom marketu ili u nekom butiku će vam se kasirka obratiti na ti. Ukoliko vidi da ste mlađi ili da ste mlada osoba, vrlo često će preći na ti. Naravno, u poslovnoj komunikaciji ili kada šaljemo mailove i tako dalje, vrlo često persiramo. Šefu persiramo, svima nadređenima u jednoj kompaniji persiramo i kada šaljemo mailove prvi put nekome persiramo. Posle, kada već vidimo čoveka, ako je kontekst neformalan i ako ocenimo da je on mlad ili da nije star, mi prelazimo na ti. Vrlo, vrlo brzo. Dakle, nije prijatno i veoma je čudno persirati nekome koje je vaših godina ili sličnih godina u neformalnom kontekstu, a također veoma je nekulturno ne persirati nekome ili obraćati se na ti ukoliko je ta osoba starija или стара особа. Друзья, короткая, но полезная информация. Через пару дней у нас откроется набор в базовый уровень изучения языка. Это уровень А2. Полная информация о всех уровнях и курсах вам доступна на ссылке, которая находится в описании этого ролика. Поведение с сербскими друзьями в баре или в каком-то клубе, на вечеринке, тусовке. U Srbiji ljudi veoma vole da časte svoje prijatelje, poznanike, devojke. Šta to znači? Ako idemo zajedno u kafanu, u neki izlazak ili na neku žurku, vrlo retko će se desiti da svako plaća svoje piće. Vrlo često će neko reći ja častim, ti ćeš sljedeći put. Šta to znači? To znači da treba da prihvatite piće ili hranu ako ste došli na ručak ovaj put, a sljedeći put ćete platiti vi. Možda ste u nekom izlasku, možda prvu narudžbinu plaća jedan čovek, drugu drugi, treću treći i tako dalje. Vrlo često se to dešava. Možete malo da negodujete, da ne želite, naravno da vam neko plaća piće ili ručak ili večeru. Oh, excuse me, can we get the check, please? No, I will pay. Ja ću. Give me the check. No, here, Ja okay. ću. Okay. Ja ću da Ja ću platim. zato što Ne. si ti prošli put. Ti si platila prošli. A što ti uvek plaćaš? Znači, zašto ti... A šta sad? Pa ja ne I mogu will da pay. ti platim. You can give me the check. Ne može ti... Prestani da sereš. No, it's fine. I will pay. Okay. Just give me. Ne, čekaj. Molim. Pa prestani! Sednem i svaki put. Ali u suštini u redu je da prihvatite. Mi možemo da se naljutimo ako smo vas zvali na večeru, ručak ili u izlazak. Mi vrlo često želimo to i da platimo.
I zbog toga je u redu da to prihvatite jer je to deo našeg gostoprimstva. Sljedeći put možete vi zvati nas i vi platiti nešto nama, ali ako smo mi zvali vas, u redu je da to prihvatite. Mogu ljudi da se naljute ukoliko odbijete ovu vrstu gostoprimstva. Naravno, u slučaju da ste došli kod nekoga na kratko, a taj neko želi da vi sada pijete kafu ili jedete nešto, a vi nemate vremena, postoje kulturni načini na koji možete odbiti ovaj tip ili ovu vrstu gostoprimstva. U takvim slučajevima obično govorimo: molim vas izvinite ili molim te izvini, baš žurim, nemam vremena, nažalost, sljedeći put obavezno, nažalost baš ne mogu da se zadržavam, veoma mi je hitno ili moram da idem. Sljedeći put ćemo imati više vremena i popit ćemo kafu ili porazgovarat ćemo ili sešćemo na tenane. Sada zaista ne mogu. Kada domaćini žele da mi nešto jedemo, a mi ne želimo da jedemo ili ne možemo da jedemo, nismo gladni, kažemo hvala, zaista ne mogu. Upravo sam jela ili upravo sam jeo. Jela sam pre nego što ću krenuti. Evo sad sam jeo pre pola sata. Zaista ne mogu. Zaista не могу, следующий путь. Хвала. Если вам интересно изучать язык онлайн с носителем языка, напишите нам. Как ходить в гости к сербам? Kada idemo u goste kod prijatelja, komšija, poznanika, obično uvek kupimo neku sitnicu koju nosimo sa sobom. To može biti kafa, čokolada, keks, neke slane ili slatke grickalice. To nije nešto skupo, to je nešto što ćemo mi možda zajedno pojesti ili popiti dok se budemo družili, ali vrlo često nosimo neku sitnicu na poklon. Ukoliko treba da se vidite uveče, uvek možete poneti neku flašu pića, flašu vina ili šta volite da pijete, flašu možda viskija, rakije. Dakle, ukoliko znate da ćete ići u neki izlazak ili je to neki večernji sastanak, flaša pića je isto dobra opcija. Kada uđemo u kuću, obično se izuvamo ili pitamo da li treba da se izujemo. Domaćin može da kaže nemojte se izuvati, samo prođite, ili može da kaže imate papuče tu pored, poslužite se. To znači da treba da izujete obuću i da imate možda papuče kojima možete da se poslužite. Prilikom susreta možemo da se rukujemo ili da se poljubimo u obraz. Verovatno znate za srpski običaj gde se u obraz ljubimo 3 puta. To se dešava vrlo često. Kada smo sa nekim bliski, obično se poljubimo u obraz samo jednom. Ako se rukujemo, u Srbiji se rukuju i muškarci i žene. Dakle, muškarci se rukuju i sa drugim muškarcima, a takođe sa ženama. Smatra se veoma nekulturnim ako muškarcima pružite ruke i rukujete se sa njima, a žene preskočite u tom procesu. Dakle, jednako se rukujemo sa svima. I v konце, kak Srbi pijut rakiju? Kao što znate, rakija se u Srbiji pije dosta često. Ona može da se pije uz kafu, uz neku hranu, kao povod za neko slavlje. Dakle, naročito u manjim gradovima ili u selima svaka kuća ima flašu rakije za goste i domaćine. Kako pijemo rakiju? Rakija se vrlo retko pije na eks, osim ako neko nije tako rekao. Obično sipamo čašicu rakije
nazdravimo. Nemamo običaj da držimo zdravice, obično kažemo samo živeli ili uzdravlje. Nazdravimo, kucnemo se i popijemo malo. Probamo ukus. Posle toga obično komentarišemo kako je dobra. I dakle razgovaramo i pomalo pijemo rakiju usput. Ne sve odjednom. Ili vrlo retko. Sve odjednom ako baš želite tako. Ali to je vrlo редко. Так, друзья, это все на сегодня. Если есть еще какая-нибудь тема, которая вас интересует, пожалуйста, напишите мне в комментариях. Мы все обсудим. А также напишите мне, знали ли вы все эти особенности, и если нет, что вас особенно удивило. Hvala vam, pišite mi, to je sve za danas i vidimo se uskoro. Ćao!